Jaj. Au! Ja sam malo da umrem. Koliko ti je falilo? Ha? Pravo da ti kažem... Što mi jo? Ne, s tu strane, aj, aj, ej, e? E pa sad smo se popeli uz Banjičko brdo. Ovo Banjičko? Ne znam, ali brdo jeste. Ovaj, i nadajmo se da ćemo uskoro stići i tamo gdje smo krenuli. Samo se ti nadaj, bivši! Nadam se, nadam se! Ovdje je lepa šuma svuda okolina. Pa, idemo sad dalje. Velika slina. I velika je slina. Idemo sad dalje. Medvedi koji laju je jebote. Bivši jedno Pepsi. Jel ima dole, a? Vidiš tamo onaj drugi frižider piše voda, voda gore. Dobro. E tu ti je Pepsi, Pepsi. Hoćeš maxi ili mini? Mini maxi. A da, bivši. Bivši, ti kupuješ, ja plaćam ili obratno? Ja ću da platim. Evo, važi. To je nek davali iz ove kuće. Oho, ovo je mini avalski, ovo je veštački avalski toren, znaš? Veštački? Da. Ti su toga onako nasadili? Posadili ga, da. Stigli smo bivši na avalu. Javala. Na navale ljudi, navale. Navalija. E, vidiš, odavde smo došli, gdje dolaze ovi ljudi. A odavde se vidi Kosmaj i ostatak Srbije. Koliko može. Lako je za ljuti. A ovdje bi trebao da je spomenik neznanom junaku. Koliko sati još? Te tamo da vozite, onda imate da vozite. U kom se delu nogu? Ja sam skroz tamo, 73-ka, 95 okreće. A ti si učin, 45 na taj. Pa dobro, u 62. Tako, a? Prvi. Prvi. Isto na kraju. Tu je ovaj Basarić, on ima neki servis biciklistički. U ovim novim zgradama možete tamo dobežati. Ne, dobežem. Baš gdje je ovaj 61. blok. Ono gdje je bila nekada mjesta zajednica Kozarak. Da, pa to sam ja. E? Ali nema on firmu. Da nisi ti kod njega kupio brzinomir, za gdje si rekao? To, možda je tamo. Basarić jedan nosi naočare onako. Basarić je dole. On radi sve i svašta i popravlja bicikle u garaži dole. Znači, otprilike, on pada se upa dole ovako. Gde su garaži. On otvori ono garaži, ima unutar krša. Tu si bio, a? A nisam tu, ja sam uzelo u ovim novim zgradama negdje. Ali znam gde je taj servis. Isto, ovo počeo sam da pričam, znači možete da vozite Zemunom, skroz, znači tamo... Može tamo, Tajnice, pa do Inđije, pa... Ne, ima i to. Da. Ima, Nova Pazova, Stara Pazova, Inđija. Da, pa može ali do... Ali ima... E, znate za ovaj izvor dole? Sakinac. Ovde? Nisu... Isto si izađe, a? Isto možda si izađe. Ovo je obično. Iz vodovoda, a? Iz vodovoda, a to je dole, znači u podnožju je taj izvod. Ha. Evo dole. Ćemo dole mi odmah ili... Pa šta znam, a? A? Ićemo malo da... Ili malo ovdje još. Kroz šumu. Ne znam, ja teo da vidim ono do spomenika dodemo. Hoćeš? A de, spomenik ovdje, jel? Spomenik je levo, pravo gore. Aha. Ako hoćete, ako ostajete... E, nešto prekidao bi izgleda domet. Evo se, vidi mi. E, ništa, šaljem ti poruku, ništa te ne čujem. Bivši ovdje izgleda, ometaju ovi gomila nekih... Nema uopšte, gubi se stalno, kao da sam... Kao da si u nekom atomskom skloništu. Ma izvedo ovdje ovdje gomila koje kakih predajnika. Baznih stanica. Može poruku? Može, evo ga u pozadini. A toranj ne znam je onako.
A ko je taj junak uopšte? To toranje. Toranje, junak. Mislim, spomenik, ne znam. Spomen. Spomen ploča. Stigli smo ovde posle duge vožnje, naporno i zdravo. Kad bi krenuli mi, otprilike, za jedno pola sata? Snimaš? Snimam. Ili samo gledam? Slikaj ti malo da se vidi. Ni stepenice. Namen. E, bivši požuri, jebote Boga. Gledao sam gledao. Vidiš ovo kako oštećen? Ovi krani kad oni krani. Vidiš, da je ovdje udario, a sad je bilo oštećeno od brda. A ne moguće da je, šta je udario ono? Nešto okrzio. Moguće da je ti geler odvalio. Nije dirano to. Šta, ovo? Da, ne mi pitam kevo je to. Pa je, nemoj onda. Pa ne, ja razumijem da to govor oni koji imaju. Na kosmi bi trebalo otići. Kaže, nije, brate, naporno. A... Šta, ovo? Ko je? Šta nije naporno? Kosma je, brate, nije koavala. Nije koavala. Ovo... Kosma je koalava. Pa i ne da mi praviš naporno. Nije nešto, brate, košutnjak je... Ovako kad bi svaki dan... Brate, koji košutnjak je... Lepo ti rekao ovaj... Boban. Dodan. Ne, Boban. Više, ko da ideš to? Utri. Kren se. A ja ću. Samo ne znam. Čuvaj se. Dođi. Ovo je tamo. Vidiš da se ne znam. Vidiš? Neki vrati se ove. Ko je od ovo dvoje junaka, ko je junakinja? Ovo su sve... Junakinje? Pazi kako se čuje unutra, ko neki duhovi. One što pričaju tamo preko. Čuješ? 1912-1970. Koliko je 4 godine živo junak? Nije, nego tad se to dešavalo s junacima. Pa zar nije to bio prvi svjetski rat? Čuče? Pazi. Čuče? Ne otvara mi blic. Če, kako si mi? E, pravo da ti kažem, ja sam sasvim solidno. Aj, slikaj me. Te slikam, a ti me snime. Mhm. Da te ja slikam. E, ajde. Slimaj me. Snime da se vidi u pozadini onaj... Tornje. Da se tornjaš? Aj, tornjaj se. Sjaj. Čekaj da snimimo kakav je koš ovaj posebne namene. Dobar Miroslav. I Driz. Baš da, brute. Sam... Veći nego što je bio, a? Trebalo bi. Ili iste visine. Zim si ovde da se sedao kad su drugi. Pa ništa ti ne bi bilo. Ha! Nešto mi puca malo lobanje. Hoćeš prašak? Bivši asfaltni put. Asfaltni put, bivši. Šta je? E, pa to će biti nešto unutra. Će biti neka kafana. Ma da, na vrhu bi isto trebalo, vidiš? Na vrhu? A što nisu ovo napravili malo? Malo uljudnije. Brate, ovde je betončina. Pa neće da stave valjda asfaltni. Asfaltni put.
A meni deluje kao da oni ovo ne rade sad. Pa ne rade nedeljom. To je zabranjeno zakonom. Zakonom o čemu? Evo, znaš šta mi se sviđa? Vidiš, ovo okolo što rade, već odmah ga završavaju kako treba da bude, a ne ono jebote. Vidiš okolo, vidiš ovo ovdje sve. Vidiš što su stavili ovo kamene. Da. Ne mogu se uvati na fasada i ovdje. Moraš deo... Na levi tro Hunter. Da. Na Huntera. Ujebote, za malo da padne. Zdravo, zdravo! Ovdje smo u šumi, čekamo motori da prođe. Šta si rekao? Rekao sam... Lepa akustičnost! Međutim! Nekad se ne prožima dobro. Nije kao na košutnjaku, e. A kakvi je? Bivšo će ti da probaš i te boli Trahanter. Nešto me boli. Na košutnjaku je mnogo akustičnije. Vidiš? Da stopiram? Još malo čak vidim ovdje. Ali ne znam da li da stopiram. Samo me gledaj. Jel gledaš? Ovo je prava akustika. Kako? Nisam vidio. Čekaj, dođi bliže. Evo. Pazi, ja se ne drmam nogu. Jel ovo peglica slučajno? Ne, ovo je daska za peglicu. Solidno. Jaj! Da li ima nekog u šumi? U ovoj šumčini. Što vičeš, e? Jer ti nije muka kad vičeš nekad? Čega da mi bude muka? Nekad, jel ti muka od vikanja? Pa, redko. Slabo, a? Jedino kad ne vičem. Tad mi je muka. Čekaj, hoću da provjerim ovaj deo kako se odbija od drveće. Nešto. Dosta je bolje na košutnjaku. Nešto ovde... Podrezumiraj me i gasi. Ajmo. Tira malo, odremaj sam. Ne znam. Ovo su bicikle. Ovo je tamo moj bicikla. Gde je ovde? To je to. Ne vidi se tvoj bicikl. Sa 50 kila bisega. Jebate, nije lako s bisegama ići ovako. Gasi, ajmo. Još malo. Ček da prođu kola. Pa znaš šta piše tu? Pa pročitaj šta piše! Kaća, volim te! Čekaj. Nemaš sreće. Probaj sad. Kaća, volim te. Kaća, ne mogu više! Kaća, ne možeš. Drži ti, snima se. Šta se ovo izvlači? Gledaj to. Pišim. Koje ti je to kaća? Kaća, volim te! Kaća, volim te! Ali ne može kao prvog puta, e. Nikako. Da skinem ove rukavice danas, huvele mi se ruke. Ja to ne stavljam. Slabo skidaš. Ovo je... Pošto i ne stavljaš. E, to. Значит, видите, не знаю.